Dobar dan, dobrodošli u Kaži Prezadite. Nekako 1. septembar dan mrmota za sve one koji imaju školsku decu. Dakle, šta je ta atmosfera? Dakle, kakve sve nemire unosi u jednu porodicu koja se priprema za novu školsku godinu? Pa evo, izgleda svake godine sve iz početka i sve nekako isto. Da krenemo od ovog štrajka, da li će ga biti, neće ga biti, to naravno da svakako unosi neki nemir kada krećete u školu i ne znate već po koji put da li će školska godina krenuti na vreme ili ćemo krenuti tim jednim štrajkom koji svakako nije neka lepa slika ni roditeljima, ni deci, ja verujem, ni nastavnicima. Ali svakako najveći akcenat je cena udžbenika i priprema deteta za školu, zato što to uopšte nije mali izdatak i mi nekako stalno apelujemo da je to stvarno jedan veliki problem i da je to jedan veliki atak na jednu porodicu kada imate samo jedno dete, da ne pričam kada imate dvoje dece. Mi sada ove godine imamo da cene školskih udžbenika za recimo starije razrede su preko 12, 13 do 15 hiljada dinara i to uz dodatnu opremu koju morate da spremite za dete, znači najosnovnije, sveske olovke, sve što ide uz to, je čak dostigne i jednu prosečnu platu. Kada pričamo o dvoje dece, evo možemo da saberemo odmah sami koliko je to. I to je veliki atak i nekako roditelji potpuno fokus prebace na to kako pronaći novac da spremite dete u školu. A najmanje se brinemo i pričamo sa decom kako će da izgleda njegova nova školska godina i da ga spremamo na neki način i njega i sebe u neke nove poduhvate i da ga pripremimo za jedan novi period njegovog života. Tako da mislim da je to veliki problem, a posebno u situaciji kada ti udžbenici mogu da budu jeftiniji, jer mi imamo jako veliki broj, kada u kompletu dobijete za svaki predmet neke udžbenike, knjige koje se ne otvore tokom cele godine. Pa znate šta, Gordane, ja sam u ponedeljak razgovarala s ministrom prosvete na tu temu i sad, s jedne strane, ja razumem šta vi slušate u udruženju, a s druge strane, onda on ima i ministra koji kaže, menjaćemo zakon. Koliko tom roditelju u trenutku, kad mora da rodi sam taj novac, nikog ne zanima kako je zaradio i da li ga ima dovoljno, znači to kada čuje od nadležnog menjat ćemo neki zakon? Pa ništa, posebno što ne postoji to neko poverenje da će se bilo šta krenuti na bolje, jer mi ovakvu situaciju imamo već unazad godinama i nekako kako neko novi dođe, kaže ja ne mogu da ispravljam greške ili ne znam ja postojeće stanje, najavljujući nove zakone i nove mere, ali mi ih nešto predugo čekamo i kako da vam kažem, to nepoverenje raste iz dana u dan i meni to sad u ovom trenutku ne znači ništa, kao roditelju troje dece, kako ću ja spremiti moje dete u školu. Na kraju kraja niko vas to i ne pita. Niko nas to i ne. Niko ne pita bilo kog roditelja, da. Da, ali kakav je onda školski sistem, evo vi kao majka troje školske dece, je li vam uliva poverenje? Dakle, da li vam daje onu dozu sigurnosti da vi već od sledećeg petka ste mirni? Bar znate da su u školi, ne morate da brinete šta da kupuš. Pa ne, nažalost ne. Eto, to bar da su u školi, ali generalno se iz dana u dan neka nova situacija nameće. Koja, na primjer? Na primjer, evo, ja sada kao roditelj, čak i u druženju, kada možda imam neku širu sliku, ne znam šta se zbiva sa školskim uniformama, a mi o njima pričamo celo leto. Tri meseca se bavimo temom koja mislim da uopšte nije toliko važna i da nije bitna kada je reforma školstva i kada je uopšte školstvo u pitanju. A šta je vama važnije od uniformi da znate u ovom trenutku? Pa meni je, kako da vam kažem, važnije mi je kao prvo kako ću da sve namestim i sredim da moja deca krenu bezbrižno u školu i da ja nekako pronađem sve te finansije kojim bi mogla da krenemo nesmetano u školu. A sa druge strane, to je taj školsko nasilje, vršnjačko nasilje, veza neka sa nastavnicima. Mislim da smo to izgubili, da to za jednog roditelja je jako važno. I sada mi uvodimo neke elektronske dnevnike i ne znam ja, i stalno stavljamo fokus na neke ocene. Možda ćemo i tu staviti isključivo na ocenu, a stalno gubimo taj neki fokus kako dovesti ponovo u neku ravnotežu roditelja i nastavnika. Zato što mislim da je to važno. Moje dete u školi provodi možda čak i više vremena nego sa mnom ili misleći na sve druge roditelje. I mi moramo pronaći i vratiti neko poverenje u nastavnika, u školu, mene kao roditelja, a negde nastavnika da vratimo nekovo poverenje u roditelj, da mi samo ne pričamo o tome da li je problem nešto, neka ocena, nego da zajedno pratimo dete. Jer čini mi se da u svim ovim reformama, u svim ovim, ne znam, uniformama, elektronskim dnevnicima smo izgubili dete i dete niko ne pita za njega, ništa. Ja ne čujem danima da mi raspravljamo i pričamo kako će jedno dete krenuti u svoju novu školsku godinu. Hvala vam veliko na ovom razgovoru. Hvala i vama.